Pred Osnovnim sudom u Ivanjici završen je pretres na kraju kojeg su Vladimir Lončarević, rukovodilac pogona raketnih goriva, i Tomo Stojić, rukovodilac sektora bezbednosti i zaštita na radu, okrivljeni za smrt radnika Milomira Milivojevića i Milojka Ignjatovića u julu 2017. u fabrici Milan Blagojević Namenska u Lučanima, prvostepeno osuđeni na 3 godine zatvora. Postupak je obustavljen protiv prvooptuženog Radoša Milovanovića, koji je preminuo, podsećamo, krajem aprila prošle godine. Zamenik javnog tužioca Dobrivoje Milutinović je na današnjem suđenju tražio da Lončarević i Stojić budu proglašeni krivima i da budu osuđeni na po 5 godina zatvora uz naknadu svih sudskih troškova. Predlogu tužioca pridružili su se i punomoćnici oštećenih Vladimir Todorić i Borivoje Borović, dok je odbrana tražila oslobađajuću presudu za Lončarevića i Stojića, obrazlažući svoj predlog time da odgovornost leži u licima protiv kojih je tužilaštvo ranije odbacilo krivične prijave. Na ovu presudu, na kojoj su optuženi i proglašeni krivima, svoj sud ima Borivoje Borović, pravni zastupnik porodice Milivojević. Pa izvesna satisfakcija je postignuta sa osuđujućom presudom, međutim kazna je ipak preblaga. Znamo što smo očekivali, radi se o smrti dvojice ljudi i to je moglo suda procenjeno na neki malo drugačiji, čini mi se, način. Imajući u vidu i činjenicu koliko je propatila rodbina, a imajući u vidu činjenicu da su ovi isti ljudi radili u firmi u kojoj je do sada život izgubilo već 20 zaposlenih. Jedino što je utešno da će možda ova presuda i sam postupak koji su svojom aktivnošću inicirali dosta Milivojevići da se obavi, da nakon ove pogibije više nisu ginuli radnici, već su preduzete mnoge mere koje su inače morale biti preduzete pre nego što se desila ta tragedija. Ja sam danas u završnoj reči izjavio da i pored tvrdnji nekih političara da ova fabrika nije manekenska pista, ali na izvestan način predstavlja minsko polje, jer mladi ljudi, tako neobezbeđeni pod uslovima koji vladaju Milanu Blagojeviću, su vrlo često gubili život i niko praktično nije odgovarao. Možda je misija u izvesnoj meri na dobrom putu da bude završena za ostale ljude povoljno, da ne gube živote porodice Milivojević, na neki način završena. Njihova bol naravno ne prestaje nikada i ovaj dan je možda i značajan baš u tom pravcu da se ove stvari više možda neće ni dešavati. Da li je ovo realna kazna, komentariše iz svog ugla i Vladimir Todorić, punomoćnik Marka Mitrovića. Pa u Srbiji teško da budemo realni. Slični procesi mogu da traju dosta duže i to nije problem samo ovog postupka. Naravno, ovaj postupak imao neke svoje specifičnosti zbog čega je trajao dugo, naročito u fazi istrage. Pre svega tu mislim na pritisak i na moć koji je pokojni direktor Radoš Milovanović uživao u ovom kraju i to je bio pritisak na svedoke. Pred ovim sudom su izvedeni dokazi da su ne samo preminuli Radoš Milovanović, nego i ovi okrivljeni koji su danas osuđeni pretili otkazom i svedocima i da su te otkaze dobijali svedoci. Tako da moraju ljudi da shvate u kojoj se situaciji nalaze, ne samo radnici koji su dolazili danas, koji su dolazili onoma da tapšu ovde ispred suda, već i celokupno stanovništvo Lučana. Međutim, ovo je danas pobjeda i za njih u nekoj meri. I za te ljude koji su dolazili da tapšu direktora, oni su dolazili iz straha, i njihovi životi su danas mnogo sigurniji s ovom presudom, jer je svrha i kazne da pošalje poruku za budućnost. Međutim, ostaje činjenica da jeste kazna preblaga. Zadovoljni smo osuđujućim presudom, ali smatramo da ne može kazna za smrt dvoje ljudi i za tako jedno bahato ponašanje u smislu sprovođenja propisa, ne može mi niko ništa, ja sam država, mi smo vojno postrojenje, možemo da radimo šta hoćemo, mora biti mnogo teže. I opšte politika, pravosudna politika i zakonska politika u smislu zaštite radnika u rudnicima, videli smo šta je bilo u rudniku Soko i tako dalje i ovde, mora biti mnogo strožija. Posebno bih se zahvalio, kao što je rekao kolega Borović, tužiocu, zamenik javnog tužioca Dobrivoju Milutinoviću, koji nije bio to od početka postupka, ali od kada je on ušao u postupak, kvalitet rada na celom postupku se podigao u mnogome. Tako da, ne znam da li imamo naše laure, ali imamo našeg Dobrivoja i takve tužioce treba da okrepimo i oni treba da imaju neku bolji rad u tužilaštvu.
Suđenje je, podsjećamo, počelo pre 4 godine posle pritiska javnosti i još veće upornosti porodice Milivojević da se odgovorni za tragediju u fabrici nađu pred sudom. Prvo ročište održano je 3. oktobra 2019. a do današnjeg dana održano je 22 pretresa, bilo je 7 odlaganja, a po rečima sudije Ljubiše Tomićevića razlog za ista bila je pandemija koronavirusa. Ovo suđenje ostaće zabeleženo u 450 kucanih strana u Osnovnom sudu u Ivanjici, a Milovan Milivojević, otac nastradalog Milomira, kaže da u ovaj sud dolazi po 147. put. Ovo nije prvi slučaj stradanja u Milanu Blagoviću. Moj sin je 21. žrtva, znači 21 grob, plus 60 i nešto invalida i oni su već pomrli. Okrivljenom Lončareviću i Tomu Stojiću, ovo nisu prve žrtve, nažalost, moj sin im je poslednja žrtva. I ja se nadam, i kao hrišćanin molim Bogu, da moj sin bude poslednja žrtva. Da moj sin poslednji bude koji je zgoreo u fabrici Milan Blagović, a ja poslednji izgoreli otac koji je zgoreo u borbi za pravdu. I pravdu nisam dočekao. Lončarević i Stojić su po odluci suda osuđeni i da plate porodici Milivojević na kontu troškova više od milion dinara.